Vigilovana na tu se uključuje i Privredna komora Srbija i Udružena komora pilota. Ti nivoli su od obaveštavanja koje mi praktično radimo na svim našim članicama, dnevno šaljemo veliki broj mailova, tako da sve naše članice su obaveštene u trenutku sa svim promenama, uredbama i obaveštava u ekonomskom delu, a i u medicinskom delu što se tiče borbe protiv kolega. Mogu da vam kažem da mi već imamo određene rezultate na osnovu ovih donacija, tako da vidjet ćete na ovom sajtu koji smo sad objavili, mi smo objavili već one koji su donirali sredstva. To su Tiger Tires normalno u T-Company, Kengur D.O., Kontekcija Ask, Edlando Mirovo i ostalo. Na sajtu se vidi tačno šta su donirali, kome su donirali i kolika je vrednost njihove donacije. Mi ćemo taj spisak, kako akcija traje, da proširujemo, nadam se, svi će moći veoma jasno da vide ko su ti koji doniraju, kome su to dali i koliko to prilike košta. Da prokomentarišemo, vlada Srbije je donela ekonomske mere, tu je i Privredna komora učestvovala u tome, pa da pogledamo ono što je posebno bitno, a to je kako pomoći ovim velikim fabrikama. Evo konkretno Tigar je stao, ne može da radi, Emi Rolju je stao, ne može da radi, Tigar Tires je stao, ne može da radi. Ja mislim da će, koliko ja imam informacije, neke od ovih kompanije to veliko početi uskoro da rade. To je ono što mislim da je dobra vest, ali oni će vjerojatno svako zna kada i kako i to je stvar da oni objave. Ali u svakom slučaju mislim da će se to malo stvar popraviti zbog toga što i nivo zaštite i način na koje se ta zaštita radi je sada povećan. Veća su znanja o tome kako možemo da se zaštitimo i verujem da sve te kompanije kao i mi u slobodnoj zoni u Pirotu primenjuju sve mere zaštite koje omogućavaju određen nivo i radar. Tako da očekujem da će tu stvar da se popravi. Što se tiče ostalih malih i srednjih preduzeća, oni će dobiti 3 puta 30.000 dinara, to se prijavi normalno i odlaganje plaćanja poreza. Velike kompanije će dobiti upola od toga, znači 50% od te donacije i normalno ko izabere da koristi te mere Vlade Republike Srbije, njemu će biti lakše na poslovanje. Mislim da su mere dobre, mere su konkretne, vrednost je, kao što ste videli, 1 milijarda dinara i to na neki način uliva poverenje da će tih 3-4 i koliko drugih meseci biti premušteni uz pomoć, da kažem, Vlade Srbije.